Dobrodošli. Sad ćete vidjeti kako čaše zvuče. Prvo namočite prst i onda ovako krećete i onda čujete zvuk. Može i na drugoj čaši. Ćemo napraviti na ovoj. Čekaj da morate opet napraviti prst. Baš mora. Ovo ćemo probati ovu najmanju. For eksperiment. Pogledajte ovo. Da gledamo na to. Ali nisu to samo obične čaše. Morat ću još pronaći, ja sam ih uspio. Mislim, moj tata ih je uspio. A onda... I zato sam i pokazao mi ovaj zvuk. Hvala vam što ste gledali.